E, brate, brate, daj mi reci koju spravu da koristim da privučem što više žena. Brate, da priuko žena ide na bankomat. Halo, ima neko od jači od mene? Imao mi ova. Svaka čast, brate. E, aj sa mnom da mi poguraš auto i nešto neće da mi upali. Hej, što se meni manta, olo, olo, hilala. E, brate, brate, daj mi reci koju spravu da koristim da privučem što više žena. Brate, da priuko žena ide na bankomat. Halo, ima neko od jači od mene? Imao mi ova. Svaka čast, brate. E, aj sa mnom da mi poguraš auto i nešto neće da mi upali. Hej, što se meni manta, olo, olo, hilala.